Ja pre svega ne mogu da sakrijem zadovoljstvo i radost što će somborska publika imati priliku da čuje ovakav jedan koncert u klasičnom ruhu, prožet džezom, tangom, a ukorenjen u balkanskoj tradicionalnoj muzici, što u suštini i čini sam Sevdah. Belgrade Soul Sextet je sekstet koji čini 7 renomiranih umetnika i profesora u sferi klasične muzike. Belgrade Soul Sextet će tog 29. februara na koncertu, koji slobodno možemo nazvati i u susret 8. martu, uvesti nas u jednu toplu i ambijentalnu lepu atmosferu koju sam Sevdah nudi. Pozivam sve sugrađane, obzirom da su karte već u prodaju danas, da dođu i da uzmu svoju kartu na vreme.